Književni klub 21 iz Smederevske Palanke promoviše novu zbirku poezije. U pitanju je izvornik 13, a promocija je zakazana za nedjelju 22. oktobar u 14 sati u prostorijama galerije Vuksan na Koloniji. U novom izvorniku su i nagrađeni radovi sa ovogodišnjeg konkursa Palanačko poetsko leto 2023, a izlazak izvornika 13 svakako i rad književnog kluba pomaže i opština Smederevska Palanka. Gošća jutarnjeg programa Ljiljana Milosavljević, predsjednica. Ljiljana, dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Evo, još jedan izvornik je stigao, 13. po redu. Neki kažu da je taj 13 nekome srećan, nekome možda i tako ne baš lep broj, ali eto, stigli ste do 13. kada će biti i predstavljen i radovi koji su u njemu. Pa da najavimo najprve ovaj događaj. Pa, kažem, ovo nam je 9. pesnički konkurs. Mi iduće godine slavimo 15 godina postojanja. Tako da smo ranije imali i neke susrete pesničke, i ove godine ćemo napraviti ako stignemo, jer ova 13. bolje da se preskočila, mislim, svašta da smo imali ovako velikih nekih problema, ali izgurali smo. A zbornik taj naš 13. sadrži, na konkurs se javilo 156 pesnika iz regiona, što bi se reklo, naših bivših država, i opet i naši ljudi koji žive i u inostranstvu, ima ih iz Grčke, ima ih iz Nemačke, iz mnogih zemalja, ali nisu ni svi, jako su iz tih zemalja, mi nismo to uzeli pa da kažemo međunarodni konkurs. To je sve naš narod i Bogu hvala gde god ga ima. Ali što je najvažnije, za književni klub se čuje, a tu su i jako bitne i društvene mreže koje imate, i ono što sam rekla, veliki broj poseta imate. Jeste. Naprimjer, možda mi ne zaista ne umemo da se hvalimo, ali imali bi da se pohvalimo malte ne skoro svake nedelje nečim. Neko od naših učestvujemo, ima preko 30 konkursa gde nema, ja mislim da retko kada ima koji konkurs da nema neko da je naš zastupljen, najviše preko Facebook stranice, tu smo ovako glavni, jako posećeni. Jeste, tu imamo oko 2200 poseta mesečno. I mi imamo i komunikaciju sa tim ljudima. Sad oni nas pitaju za neke tamo koje mi pojma nemamo, nije naš konkurs, mi smo ga preuzeli, ali zato se potrudimo pa im damo informaciju i tako nas, baš nas vole. E sad mi da najavimo ovo što vas očekuje, dakle, nedelja 22. oktobra predstavljamo ovaj izvornik 13, pa da samo saznamo šta on sadrži. Pa on sadrži prvi deo je, nagrađeni su autori, imamo tri nagrade, jedan je iz Beograda, jedan iz Pančeva, imamo dve pohvale i imamo memorialnu nagradu Miroslav Jozić, kada nam je otišao Miroslav, bio nam i predsjednik Skupštine i bio je naravno značajan pesnik za ovu našu sredinu, mi smo ustanovili tu nagradu. I interesantno, ove godine je dobila žena i još, to je, mislim, profesor književnosti. Eto tako. I uvek dođe neko od njegove porodice i uruči tu nagradu. Dakle, sve će to biti u nedelju. Jes. U galeriji Vuksan na Koloniji. U 14 sati. Dosta radova, dosta, pretpostavljam da su uglavnom ovde i nagrađivane i pesme. E, i to stavimo u svih prethodnih godina, imena ljudi koji su nagrađivani na našim konkursima, i što je to posebno lepo, oni su uznapredovali mnogo za svo ovo vreme, i tako da se za nas i čuje, čak kad napišu u biografiju da su kod nas dobili nagradu, meni to bude onako baš drago mi bude baš. E sad, ovdje na poleđini izvornika stoji da, u čemu je vaša tajna uspeha? Miljo. Pa ne znam, nekako, možda i u toj skromnosti, u toj različitosti, možda
uspevamo nekako da jedni dođu, drugi odu, mislim, ne, te ili na studije, imamo na studijama, neki odu i i ovako, tako da voleli bismo da imamo više mlađeg sveta da se bavi sa tim elektronskim novotarijama, ali eto, snalazimo se. Evo, kažete da u ovom izvorniku dosta radova ima. Da li su to uglavnom mlađi ljudi koji pišu? Je. Što se tiče ovog konkursa, uglavnom je mlad svet. I kad biste pročitali biografije, mislim, stvarno baš onako ponosno. Znači, u svakome čuči pesma. Dobro. Verujem da je određeni i žiri birao i najbolje, mora da pomenemo i njih. Jeste. Mislim, posebno, imamo mladu Aleksandru Batinić, koja je već sad na doktorskim studijama, pa Slaviša Krstić i Miroslav Pavlović, i to je baš žiri kome ne mogu da nađu mane sad. Tako da su i odustali. Neki koji su se ljutili u početku, mislim, sad su odustali. Pa. A više od 150 radova je tamo ste mi. Je, ali po tri pesme, preblizu 500 pesama je bilo. 500 pesama je bilo i izabrane su 43, tako. Onda nam je sliku na koricama je Darko Marković Bačko, naš lokalni. I trudimo se svake godine da je nekoga od naših slikara stavimo za koricu. Naravno, tu je i određeni tiraž koji će eto biti skroman tiraž, ali svakako, kao što smo rekli, lokalna samouprava je tu da vam pomogne. Učestvovali smo na konkursu, tako, baš stvarno, i svi nam pomažu na neki način. Možda bi i više, kad bi mi više ono, kao deca kmečali i tražili više, ali nismo takvi. Dobro, eto, možda poziv svima da vam se, koji vole kulturu, koji vole poeziju, da budu uz vas u nedelju. Ljiljo, ali evo, nekako ja sam u ovom izvorniku listajući došla i do vašeg dela, vašeg čeda, kako vi to kažete, ako dočekam stotu, je tako? A ne znam šta ću da radim ako dočekam stotu, a to razmišljam. Biće. A da, tako. Dobar dan, nazvah pri susretu dvema nepoznatim mlađim ženama vraćajući se sa železničke stanice. Odakle ste vi, upita me starija? Iz Palanke. Odgovorih sa osmehom. Tako ste lepi, pomislila sam da ste iz neke druge zemlje, produži ona, i vi ste uzvratih, i da ostavimo našim čitaocima da pročitaju dalje. Ljiljo, hvala vam puno. Hvala i vama. Pa eto, ispratit ćemo ovaj događaj kao i do sada. I zaista svi nam pomažu, i biblioteka i muzej, i evo imamo sad na Billboardu, na Centru za kulturu, pa i vi stalno nas pratite, svi. Zaista nema, da se ne zahvaljujem svakom posebnom, ali volite nas, eto, svi.